da nastavimo. Kaže, Dejane, čemu toliko patetisanje, a mišljenje, smišljanje scenarija za davanje ruže? Dečko, nešto treba u životu da ti se desi spontano. Pa ja sam scenarista. Dobro, ispalo je da si se, kao da si scenirao to s ružom. A šta sam ja prošlo? Tu radio s ružom? Nisam, ne. Ja sam bio bacio pecaljku, probao da upecam, ona nije trznula tako tiše. Da ruža nije ni dala. Ne znam šta bi ti odgovorio, mislim, ne imam pojma. Dobro. Bez veze sad, nešto. Okej. Okay. Dalila, da. Jel ti delovalo iscenirano to sve? Ma da, prespješno mi je delovalo. Ja sam odmah Rešićki rekla, idi molim te recimo da ostavi onu ružu, da ne pravi debila od sebe. Kakve crne ruže, kakve naočare, kako glumljenje romantičnih ljudi, pa mi se popneš na šank, podivljaš ovaj... Čak mu se ovaj preljubni Kolamo što ga sad brani smijao i rekao sad mi je sve kao jasno i ne mogu da vjerujem šta se dešava. Ti, eto ti. Da, ti. Ovaj... Sam ja rekao. Jesi ga sinoć posmatrao dok je plesao na šanku? Ja? Da, ti. Kunim ti se životom. Ja! A, ovdje niko ništa ne zna. Evo ja ću da ti kažem. Evo, kaži kad. Evo ja ću da ti kažem. Meni je smiješno, bilo ne interesuje me. Drugi ovdje se ljudi prave debili, nek se prave debili. Tako neka im ostane do kraja i da pozdravljaju. Šalju poljubce ovaj veliki sveci, ovaj, ali to kome prolazi? Meni te priče ne prolaze. To pričanje o svecima i kako je neko svet u svojoj vezi i tako dalje. Ovaj, i oni imaju kućama nekog kojim jako vjeruje, a vrlo dobro znaju kakvi su. Tako da ovaj... Pozdrav za Jovanu! Pozdrav Jovanice! Čekaj me dok se ja dopisujem s Katarinom. Pozdrav Jovanice! Zna ona sve! Pozdrav Jovanice! Čekaj, moraš da čekaš! Moraš da... Jer drugu priliku nećeš imat, bolju priliku nećeš imat. Da, takva djevojka nikad ne bi sebi dozvala da uđe ovdje. Pa tvoja djevojka se ovdje muvala sa njih 100 dok nije ušla s tobom u vezu, a bila u vezi sa momkom. Sa 100 njih! Sa tom! Nije bila slobodna, bila zauzeta u vezi sa momkom koji je 4 godine živio s njom u stanu. Ne, nego se malo namirisao novac, pa sam potrčala gdje treba. Tako da ovaj, malo Rolexi, malo bazeni, malo vile, malo Janja, malo Bijeljina, malo Beograd i tako dalje. Pa normalno, ne može mi pričati o moralisanju neko čija je djevojka ovdje flertovala sa njih 20, sa Tomovićem, sa Anđelom, pipkao je po ruci dok joj uzima keks i tako dalje. I onda se pojavio Karić sa kojim je vidi imala kontakt prije i onda je ovaj natjerao da ostavi onog momka napolju koji je dolazio u emisije. Ja sam natjerao. Dolazi u emisije i pričao ovaj lijepe stvari o njoj. Pokušavali su ovdje mnoge. Lijepe stvari o njoj. Dok mu Šopićka nije postavila prava pitanja. Pa je čovjek rekao šta je imao i tako. Znate tebi neku svoju temu ako dobacivao. Da. Dugo će ti potrajat. Dugo će ti potrajat. Samo neka kako god ti daje. Samo ti uživaj. To su te njanjave koje trpe sve. Pa i varanje i ono. Ja se izvinjavam. Ja ne trpim ništa. Ti dam sve u životu. No. Zato što znam da mi ovo nikad ne bi napravilo u životu što da ona radi svom mužu. Tako je, nikada. Da znaš, nikada. I oženit ću te čim. Nikada, oćeš, oženit ćeš je. Aha, živi bili pa vidjeli. Ovaj, šta si me pitao, Milana? Pa ne možeš ništa, zaboravila si. Da, ovaj, plesao je, da, meni to nije bilo normalno. Jer tebi izgleda da je pravio scenariju, da nije bilo spontano. A, izgledalo mi je bez veze. Mislim, šta će ti ruža ako hoćeš da pričaš sa nekim, pogotovo ja koja se imam averziju prema cvijeću. Znači, cvijeće mi ono, kad mi neko donese buket ruža ili nešto, ja ne znam što da kažem u toj situaciji. Stvarno nisam... Mensure, molim te. Stvarno nisam neko ko voli cvijeće i ko se oduševljava 101 ruži ili 1001 ili jednoj. Ti više voliš zlato. Ne volim cvijeće. Volim, da, volim zlato, volim pažnju. Na bilo koji drugi način, samo da nije cvijeće. Tako Piše. Da, kad sam ga vidjela sa ružom, iskreno, Bane. Odmah sam rekla Sandri, molim te, idi mu reci da izvadi ono, jer sam osjetila u zraku ovaj, da on planira to da meni u nekom trenutku. Tako da par puta jeste prišao meni na žurci, pokušao da me uhvati za ruku, ja sam izvukla ruku ovaj, i nastavila da plešem. I onda kad je bilo pred kraj žurke, pošto ja uvijek ostanem ovaj, skoro do samog kraja, ovaj, vidjela sam ga da plače uz neke pjesme i to me tako iziritiralo. Okupila sam se i otišla i kad sam došla, ne znam gdje sam bila, da li sam ostala se presvučem ili nešto, ovaj, došla sam do kreveta i vidjela da ruža stoji na strani mog kreveta i ono, samo sam uzela bubicu i otišla. Tako da ovaj,
Da, matora mi u tom trenutku rekla, ako je on donio ružu, ide tebi drugarica da donese cijeli buket. I donijela mi je buket sa balonom nekim. I onda dok smo plesali, balon se otkačio, srce i otišlo. I onda je matora rekla kao, evo, odi ti ljubav. Tako smo se sprdali. Milane, ono što je... Jeftino sve nešto to tako delovalo. Da. Znaš, nisi se potrudio. Pa nema što da se trudio. Nisam ja to rekao. Ne, ja sam jeftin. Ne, ja nisam rekao da je jeftino. Ja se za nju ne trudim i ja tako loše scenarije pravim i ovde i napolje. Ja sam samo rekla da mi je bilo jako, kako da kažem, bez veze. Da ne znam kako da se postavim u toj situaciji, jer znam da sam u tom trenutku prihvatila tu ružu. Rekli bi, aha, evo je prihvatila ružu. Ili da sam bilo što poduzila ono što drugi žele da urade. Da ja uradim. Ne mogu da idem protiv sebe i to je krajnja tačka svega ovog. I šta sam još zaboravljam, šta sam još htjela da kažem. Ja da hoću nju da iznenadim, to bi bilo mnogo drugačije. Ja da hoću se potrudim da ja njoj priredim neki poklon ili bilo šta, to bi bilo mnogo drugačije i efektnije. Nisam rekla ni u jednom trenutku da je bio jadan potez ili da je jadno ili bilo šta, nego previše onako ono ofirno. Baš mi je bilo... Providno mi je bilo, ne volim providne stvari, ne volim kad ljudi rade tako nešto, ono, baš ono, ono da provališ na prvu lomku. Ali ja nisam dao tu ružu, niti sam pokušao, niti da šta. Ja volim nadmudrivanje, volim mudre stvari, volim da razmišljam, volim da se uživim u tu ulogu, da mogu da razmišljam, da pravim rebuse u svojoj glavi. To, detektiv, da. Tako da, to providno, to ove ofirne stvari, ovo skakanje, u meni ovo preofirno, pranje sebe preko drugih, znači, to mi je ono dno dna, ali dobro, svako priča o sebi. Pozdrav za sve cvjećke u realitiju. Okej, pitanje za Dejana.